Da me plate koliko mogu malo da radim. Tako su radnici zatvorili fabrike, tako su seljaci zapostavili svoju zemlju. Tako smo došli do ovoga gde smo sada, maltene, više dugujemo nego što vredimo. Menjamo vlade koja je svaka gora koja dođe sledeća, mi je vrlo demokratski po instrukcijama sa zapada i tako. Život ide u krug. Nismo na utakmici, ali ovako možemo sedemo u kafanu. Ali kaži mi, možda dosta popijemo. Niko nam ne bi mogao pobiti. Ne bi imalo šanse. Ne bi imalo šanse. Pa ajde, u ime Rakijade, živeli.